Od sledeće nedelje kamioni javno-komunalnog preduzeća Obrenovac prazniće ove sudove za odlaganje smeća. Oni su podeljeni meštanima Vidanskog kraja iz Grabovca. Neka da dođe ovo. Ajde, ja ću sam bre, sam bre. Sad više nema bacanja. Nema više. Najteže mi je bilo da palim zimlje, ovaj krs ne može sirovo, ne može izgoriti. A onda dim se stvara i to je najteže. Eto, duplo zagađenje bilo, em od paljevine zagađenje, em od onoga što ostane. Da, i jedno pitanje, ako bude više od kante, mogu kese da vežem plastiče, pa da stavim... Stavite ispred pored kante i onda kad prolaze, oni će duzi. Hvala se. Čuvamo naše selo. Ovo je civilizacijski čin, da vam kažem. Ja sam ovih zagađenja. Širit ćemo taj obuhvat dole, posle i na donji kraj i na Ševar, ići ćemo ka Ljubiniću da zatvorimo takav čas. I porodica Svetomira Ljubojevića više neće razmišljati gde će i kako odlagati smeće. Sigurno će biti čistije, jer narod je se snalazio, neko je nosio u Obrenovac, neko je bacao, neko je palio. Stvarno je bio veliki problem. Pošto smo sve imali, samo nam još te kante nedostaju. I ovom prilikom opet bih htio da se zahvalim svima koji su učestvovali u javno-komunalnom preduzeću, mesnoj zajednici Grabovac na čelu sa Željkom Topalovićem, koji su mnogo učinili i koji odgovorno rade za ovo selo. Za sada je obuhvaćen samo jedan kraj. Nadam se u skorije vremenu da će ceo Grabovac ući u sistem odnošenja komunalnog otpada. Također zahvaljujem se na saradnji gradskoj opštini Obrenovac Miroslav Čučković i direktoru javnog komunalnog preduzeća Slavku Berić. Na ovaj način ćemo pokazati da štitimo životnu sredinu i naravno da što manje doprinesemo stvaranju divljih deponija u mesnoj zajednici. Kante će biti podeljene u oko 200 domaćinstava, a prazniće se od 6. aprila, odnosno svake subote u popodnevnim satima. Svaka podeljena nova kanta za javno komunalno preduzeće ima višestruki značaj, a meni je veliko zadovoljstvo što smo ispunili ono obećanje dato pre par meseci da čim se steknu adekvatni tehnički uslovi da ćemo proširiti obuhvat iznošenja komunalnog otpada. Tačnije, danas smo u mesnoj zajednici Grabovac, to je najrazuđenija površinski najveća mesna zajednica i mi ćemo pokriti dobar deo te mesne zajednice i u proceduri smo za nabavku novog vozila, novog smećara, a čim se to objasni, čim to realizujemo do kraja godine, mi ćemo obuhvat proširiti i na kompletnu mesnu zajednicu Grabovac. Prema rečima Berića, cilj javno-komunalnog preduzeća Obrenovac je da sve mesne zajednice budu u sistemu iznošenja smeća. Sada je pokrenuo nas neke preko 80-85%, ići ćemo da pokrenemo svaki pedalj naše opštine, ali moram da istaknem da je za nas najbitnija stvar da ljudi podignu svest, da znaju koliko je bitno i koliko je značajno za ekološki sistem i na kraju krajeva ovo je jedan krajnje civilizacijski čin da svako ima svoju kantu, da svako ima mogućnost da u te kante prazni svoj komunalni otpad i naravno preduzeće koje je zaduženo za to da to iznosi i da adekvatno skladišti i mi radimo na tome i uspećemo, nadam se, uz podršku gradske opštine Obrenovaca. Primarna stvar je to i gradske opštine i svih preduzeća da se obuhvat proširi na sve mesne zajednice i da jedno za svak da iskorenimo i divlje deponije i sve ostalo što je u velikoj meri opasno i što predstavlja zagađenje za ovu životnu sredinu. Oni koji nisu preuzeli kante u ponedeljak dobit će ih tokom nedelje jer će radnici javnog komunalnog preduzeća Obrenovac narednih dana biti u Vidanskom kraju i delit će kante.